Šta ti, ko ti čestita sad? Banka. Moja banka. Kaže, ne zaboravite da vaši snovi mogu da postanu realnost. Sad sam se setila, bože, koliko ja imam stvarno snova. Ne razumem šta si. Ajoj, majko. Pa šta kažu? Kažu, mi smo tu da vam pomognemo, bez nas nećete moći, morat ću da dignem kredit. Čemu je problem, Milica, sad? Šta si mi kupio za rođendan? Pa kao i svake godine najvrednije, sebe. Pa 7 godina mi poklanjaš sebe, pa ti si se do sad već pohabao. Imaš li nešto novo? Poklonu? Pa da. Šta je ovo, majko, sata? Šta ti je, sad sam ti kupio. Kakav sat? Izlazi, baci ga napolje. Moja pokojna baba mi je stalno pričala, ako ti partner kupi sat, to ti je kraj. Ističe vam vreme, ti hoćeš da raskeneš. Jel to poenta, Odnesi kesu napolje. Pa ti čestitao, šta se dešava? Nije mi čestito, možda ne zna da mi je rođendan. Kako ne znam? Pa zato što mislim da mi nije javno na fejsu da mi je rođendan. Ajde kao da se sad slikamo, možemo kao ispred i kao srećan mi je rođendan. Čestitat će 100%, pa znam da ćeš čestitati. I, jel čestitao, šta se dešava? Nije. I mislim da nema društvene mreže. On je nekako preduhovljen. Ne delo mi da ima bilo kakvu društvenu mrežu, razumeš? Pa da. A i mislim da je aktivan, dosta zauzet je. Mislim da samo eto, ne zna koji je datum danas, da li može da ga pozovemo da mu kažemo kako je datum, da ga ti pozoveš. Pa ajde. Hoćeš da ga kao slučajno ko 3. maj. Ajde.